Ne možeš tako da mi se izviniš. El možeš nešto više o tome da nam kažeš? Šta se dogodilo? Sara, ajde ti nam kažeš. Šta se desilo? Pa ništa specijalno, samo mi se nekako obratio bez veze i ja... Eto, obraćam pažnju na sitnice i onda mi se posle toga izvinio. Ja sam mu rekla, ne možeš kod mene tako izvini, pujpike ne važi. I onda, eto, ja sam i dalje bila ljuta. I, šta je rekao? Šta ti je rekao? Koja je bila ta rečenica koja tebe... Ma nije ništa strašno. Stvarno, ljudi, čak ni ne mogu ja da se setim konkretno šta je to bilo. A ti ne možeš da se setiš?